Ne, na dalek si ša, Imiona Jovanović. Očigledno ni dan danas ne mogu da nađu zajednički jezik. Tamo što uđu u mir i spokojstvo, reper i mlada pevačica nađu razlog da se posvađaju. Ovaj put razlog za svađu bilo je Nenadovo lizanje prstiju na slavi. Reper je blago rečeno povilenio, te je iz nervnog rastrojstva tražio da izađe iz elite. Kako da izađem odavde, kako? Pustite me napolje, poludeću sa njom. Vikao je Nenad u pabu. Polako, smiri se. Pokušavao je da ga urazumi lepi Mića. Igra mi se sa mozgom, bre, nikako ne mogu da joj ugodim. Rekao je ša, treba da budemo na slavi kao ljudi, ne kao stoka. Nemoj ja da počnem da plašem, pa da vidimo gdje ćemo dogurati. Rekla je kratko Miona. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.